Gostilje, nebrušeni turistički dijamant Zlatiborskog kraja. Gostiljski vodopad i rodna kuća Dimitrija Tucovića predstavljaju i dva najveća aduta, ali ne treba ni smetnuti sa uma da je ovaj deo Zlatibora prepun prirodnih lepota i prelepih pejzaža, te ima i svu potrebnu infrastrukturu. I posle svih ovih kadrova nije teško zaključiti zašto ovo mesto oduševljava turiste, međutim, žitelja ima sve manje. Mladi su davno otišli, osnovna škola je zatvorena, ognjišta se svake godine gase, stanovništvo je sve starije. I baš zato kada dođete u domaćinstvo Simovića, porodice starosedelaca Gostilja, i pogledate energiju koju Dragica i Milun ulažu svakodnevno, iskusite njihovu gostoprimljivost, obuzme vas tuga što postaju sve usamljeniji i što svake godine ostanu bez nekoliko komšija. I ovde živim već blizu 50 godina. Od 71. Bilo naroda dosta i radilo se, nije imalo puteva, telefona. Sad ima sve i telefoni i putevi, ali nema naroda, otišao. Nekad je kod Dragice na kafi svakodnevno bio neko od komšija ili rođaka, a danas se tek na par kuća u selu puši dimnjak. Čak i telefon ne zvoni kao ranije, eventualno ako je stoka negde probila ogradu pa zašla kod komšije u baštu. A i oni koji su ostali, sve su stariji i umorniji, pa i nemaju kad da se druže, dodaje naša sagovornica. Pa svako ima posla svoja, radi, slabo kudi odemo, nemaš vremena, dok izjutra namiriš tvoju stoku, krave, ovce, svinje, kokoške, onda nemaš vremena, onda piješ kafu, doručak, i onda opet, dok to sve, onda opet moraš da vidiš stoku. Ipak, Dragica i Milun imaju dva hrabra pulina, Gavru i Atosa, da im uvek prave društvo. Ne traže mnogo pažnje, eventualno malo češkanja, ali najbitnije je da su uvek tu. I oni su jako privrženi mužu i mene. I tako čujemo kad dođe neko i čuvaju nas kuću, uvek lanu i ne daju da niko priđe. Uvek su s nama, niko od nas ne idu. Optimizam ne napušta Simović, iako im snage ponestaje, iako kosti sve teže podnose rad, iako iz godine u godinu sebi obećavaju da će smanjiti proizvodnju. Iskra i dalje u njima gori, navikli su da imaju mnogo stoke, da uzgajaju povrće, voće i ribu, zato su danas i obor i dve štale pune, a u vrtu i plasteniku ima raznih vrsta povrća. Pa imam svinje dvoje svinja, onda imam ovaca 13, 15 dvoje jagnjadi. To ukupno 15. Prodali smo, Boga mi, 15 tak smo i prodali. Jagnja poklali, nešto i poklali. I krave, sad imamo junicu, smo kupili umatičenu i sad ovu kravu ćemo da prodamo. Pa kad se oteli junica, onda ćemo da ostavimo i da umatičimo i to tele. Sijemo luk, šargarepu, cveklu, grašak, buraniju, rokvu, karfiol, kupus, sve što treba. Eto, kad se koje sije, šargarepa rano i cvekla i luk, a kasnije malo buranija zato što je ovde hladnije i hoće slana da je smakne. Bar postoji jedna prednost u svemu ovome. Dosadno nikad nije. Jednostavno, uvek ima nešto da se radi, kaže nam Dragica i dodaje u šali da su se Milun i ona ulenjili u poslednje vreme i sebi dozvoljavaju da ustaju u 7 sati. Ali čim otvore oči, znaju da ih čeka još jedan dan pun obaveza. Pa idemo u štalu, tamo ja i muž mi odemo, on čisti štalu, ja kravu muzem i onda kad po muzem donesemo mleko, varimo i onda varimo i ložimo vatru da ga kuvamo. A ostalo posle, kad to završimo, onda teramo ovce na pašu, kravu, on, ja ovce, on, kravu, krave i pušta kokoške, daje svinjama hranu i tako, eto, to posle dolazimo, pijemo kafu, to kad sve završimo, pijemo kafu i onda doručkujemo, spremamo doručak i doručkujemo. Stoka ide na ispašu nedaleko od kuće i do prvih snegova se izvodi, a nedavno je Milun ispremio hranu za zimu. Pa nisu daleko, možda jedan koliko ima
možda 500 metara, da li ima vamo, dalje možda ima 1 kilometar. Dek on... idu ovce, idu i dole isto, imamo kod ribnjaka jedan, Boga mi ima kilometar. I dole su tako, menjamo, u ogradi, ne čuvaju se, nego, a krave su u čobanici. Samo prirodna trava i tako, ništa. Nekad smo to kosili, a sad ne kosimo paše, pa su krave. Upravo zbog toga što Simovići uzgajaju stoku na pašnjacima potpuno nezagađeni, proizvod koji dobijaju je vrhunskog kvaliteta. Mleko koje svakog jutra i večeri Dragica muze ima poseban šmek. Sir i kajmak našu ekipu ostavio je bez daha, a jedan restoran iz Ljubiša i nekoliko nakupaca koji imaju tezge na pijacama u Zlatiborskom kraju redovno opsedaju ovo domaćinstvo u želji da otkupe kajmak jer je pravi mamac za kupce. Ipak mnogi od njih ostanu praznih ruku, jer količine koje proizvede ova domaćica su danas manje, jednostavno ne može da postigne. Ali i pored svega, plan je da se nastavi koliko god bude moglo. Pa eto, radimo dokle možemo, dok smo na nogama. Borit ćemo se da je čovjek i da leži, nije to i ne valja. Što? Dok god možemo koristiti svaka dobra. I tako, eto. Deca dođu, ćerka i zet i unučad. Oni kad vođa ima, treba da se rade, oni nam pomognu. Za kraj, ono što je posebno oduševilo našu ekipu je činjenica da Milun i Dragica sve manje koriste reči kada je u pitanju raspodela obaveza. Toliko dugo su zajedno da gotovo pogledima komuniciraju. I sigurni smo da će ogroman trud ulagati i dalje, te da će se dimnjak na njihovoj kući još dugi niz godina pušiti.